pa vedeti. A še si jih nalazil. Ti si plačiš, ne? A vidi svako si je te. Što sad? Pa šta hoćeš? Ništa, evo sedim, gledam kompjuter. Gledamo kompjuter. Pa moramo da se gleda. Ja si budala. Ti si čubrio. Tako, kad dođe kući ti spremi se. Najebala si. Kad dođe kući najebala si. Šta sam? Dobro. Da, baš, nije problem. Šta hoćeš? Šta ako držeš pička ti matim? Šta ti? Koga ti kondize? Ja sam brigu. Gazda. Ja sam pazio. Pa mora, evo moj drugi si gleda na mene. Ma nisam frajer. Nemam pojma da valjda pola jedan, nije ono tu, bio sam da bi te pitam kada idemo, nije tu u konferenciju. Vidite lako što uvijek. Pola su s kim? Ne? Vas su s kim, si? Ne? Okej. Du kannst doch anrufen, siehst du? Okay. Gut. Okay, wenn ich zu Hause komme, halt. Stör mich jetzt nicht bitte, gell? Halt. Stör mich jetzt nicht, ciao. Ja, sicher, так и стана. Ajde. Ćao, ljubavi.